Udruženje žena i linčanke iz Ilinaca postoje godinu dana. Povodom toga proteklog vikenda napravili su proslavu u selu u Domu kulture. Za veoma kratko vreme ostvarili su saradnju sa mnogim udruženjima iz šidske opštine i regiona. Moram da kažem da smo ovde prvi put, nadam se da ćemo se družiti. Sa ženama iz Ilinaca smo ostvarili saradnju tokom našeg festivala hrane, ali se neka dobro jelo baš koji se održava u Rakovcu, gde su one na pravi način predstavile ono što rade i videle čime se mi bavimo. I ja se prosto nadam da ovaj večeras, s obzirom da smo mi deo ekipe od nekih 15-20 udruženja iz Vojvodine, da će ovo udruženje prerasti u tradiciju i da se naravno sledeće godine ponovo vidimo u Ilincima. Nismo prvi put ovde, neće biti ni poslednji. Gocu i njeno udruženje pozdravljam, znači vredne žene, puno toga su postigle, pratim njihov rad, družimo se i dalje. Sve najbolje o njima. Sa Ilinčankama od početka sarađujemo, družimo se i nadamo se da će biti lepo kao i prošle godine. Ovo je prilika da Ilinčanke predstave na najbolji način svoje selo i rad u udruženju. Okupili smo se danas da proslavimo našu godišnicu udruženja. Okupili smo 15 udruženja, želimo da nastavimo i više i sve ove iz Vojvodine da ugostimo dobro i da predstavimo ovo naše selo Ilince na pravi način. Domaćini su se potrudili da svoje goste dočekaju kako dolikuje. Svim udruženjima koja su bila prisutna na zabavi i saradnicima dodelili su zahvalnice i male znake pažnje.